Dobro večer svima. Ovo je, znači, uveče, razgovaramo negde oko pola 10 uveče, 6. juni, i naravno naša glavna tema će da bude šta se dešava u Ukrajini, kao i obično, pogotovo posle dizanja vazduha ove brane u Kahovci. To je mnogo veća stvar od samo običnog dizanja brane. A vidimo da je stvar ozbiljna, pošto si ti, Dragane, navukao šajkaču, znači više nema zavitlavanja. Prvo apsolviramo to, pa ćemo onda mi lako za sve ovo drugo. Da, pa naša parola našeg pokreta jeste ne pod jednu šljivu, nego pod jednu šajkaču. Dakle, time želimo da poručimo narodu prvo što šajkača, posebno u mom kraju Zlatiborskom, to je simbol jednog domaćina. Svi moji preci, dedovi, očevi su nosili, to je neka tradicija, stara seoska tradicija, da tako kažem, a opet danas je ona aktuelna zbog toga što očigledno da svi ovi procesi koji se dešavaju oko nas i kod nas upravo nas vode upravo pod jednu šljivu, a mi smo se udružili zbog toga da bi nas odvela pod jednu šajkaču, a to znači kulturno, tradicionalno, znači zaštita svega onoga što je svojstveno srpskom rodu, pa sam ja večeras namerno malo u šajkači da pošaljemo jedan signal i jedan simbolizam. Ne, pa naravno, s obzirom da kako je Milorad Dodik danas rekao da Britanci ovde kod nas vode jednu, pokrenuli hibridnu operaciju, ovo je početak našeg odgovora na tu hibridnu operaciju. Ali to je posebna priča, mada mi smo na kanalu posvetili, kad su počeli ovde protesti i kontraprotesti, mi smo posvetili bar 3 emisije tim protestima, što oni mogu da znače, i tad smo upozoravali na te scenarije, obojene revolucije, šta to stvarno znači. To je sada, ova emisija naravno neće o tome da bude, ali sve povezano, pravit ćemo mi opet od toga, što se toga tiče emisije, ali moram samo da kažem, da osvrnem se i na ovo, to smo svi primetili koliko dobijamo poruka na kanal, pogotovo u smislu, ima poruka u smislu ljudi uključite se u proteste, stanete na čelo protesta. Ja samo mogu da kažem da to, uglavnom to nam preporučuju ljudi pod pseudonimom, tako da moraju da razume, prvo ne znamo ko ste. Ne znamo ko ste, ako se obraćate pseudonimom. Drugo, kad se, internet je polje hibridnog rata globalno. Drugo, da neko se stavi na čelo protesta koji nije njegov. Mislim da ko to preporučuje nikad nije učestvovao u protestu, niti u organizaciji protesta i ne znam šta znači logističko pokrivanje protesta, kontraobaveštajno, ako ćeš to da radiš ozbiljno i da ti ne možeš tek tako da upadneš u nečiji protest koji nije tvoj i da ga ti nekako preusmeriš i da posle budeš optužen da ćeš da si još ti pravi incidente, što neko jedva čeka. U svakom slučaju to je mnogo komplikovana stvar, a na kraju sve ovo liči na nešto što apsolutno je izvan naše kontrole u ovom trenutku, a mislim da treba imati princip učestvovati onome gde možda imaš kontrolu i da znaš šta je ishod, u kom pravcu stvari idu. I nezadovoljstvo je više nego opravdano u ovoj zemlji, svime što se ovde dešava, i vlastima i njihovim reakcijama na zapadne pritiske i mnogo toga. I naravno, ali to ne znači da je dovoljno da izađeš na ulicu, jer ne postoji to mesto gde si ti izašao na ulicu preuzeo vlast tek tako. Znači, službe rade, logistika tu mora da postoji i ti ako nisi obezbedio da ti možeš da preuzmeš neke ključne tačke i da to imaš koordinaciji sa vrlo ozbiljnim ljudima, uključujući na prvom mestu u svojoj sopstvenoj zemlji,
ti ćeš samo da se izvičeš na ulici ili ćeš ti biti nečiji tuđi vojnik. A mi smo to iskusili već 5. oktobra i ja lično nemam nameru da napravim tu grešku ponovo. Nikom ne govorim da li treba da ide na protest ili ne. Ljudi moraju sami da procene. Ja ne idem i znam zbog čega ne idem. A vrlo sam nezadovoljan. I mi smo i kritikovali i na ovom kanalu poteze vlasti. Povlačenje 10.000 ljudi sa Kosova na kontramiting u isti dan, kad tamo šiptarski lažni gradonačelnici polažu zakletvu. To je stvar koja je ne za osudu, nego za robiju. Znači, apsolutno se slažem. Znači, jedino koristim priliku što kažu da se zahvalim ljudima koji u nama vide neku nadu, neku podršku. Ovo što sam ja danas stavio Šajkaču nije slučajno, jer pošto je bilo pitanje da li doći sa srpskom zastavom, vidimo da dolaze tamo sa nekim raznoraznim. Eto, ja predlažem da dođu sa Šajkačom, da to bude simbol, znači, tih protesta, da se zna zašto se mi borimo, a ne za ono što nam nameću ovi sa zapada. I naravno da si u pravu, velika je to odgovornost, jer ne možemo mi da se postavimo tu na mesto gde faktički odgovaraš za sve, ne upravljaš ničim. I to je ono što je velika opasnost, posebno što neko bi to jedva dočekao da iskoristi, da napravi neki incident, da bi mi imali ozbiljan problem. Naravno, evo, mi pokušavamo kroz kanal, kasnije kroz pokret, naravno, bit će tu i nekih konkretnih stvari, prosto to je naš odgovor na taj poziv, na celu tu priču, ali jednostavno mi smo ozbiljni ljudi, odgovorni, iako bi mi sasvim sigurno hteli to, ali postoje objektivni razlozi koji ne dozvoljavaju da to uradimo na taj način. Ti si neke od njih naveo, ali to ne znači da nismo sa svojim ljudima. Jednostavno, mi ne želimo da otvorimo prostor onima koji su nas doveli do ovde, kako jedni, tako i drugi, da bi njima otvorili prostor, da bi iskoristili nezadovoljstvo naroda, da ponovo preuzmu kormilo i vlasti, da unište sve ono što još nije, što nisu uspeli ovi da unište. Pa da, samo hoću da ponovim, znači, ko misli da treba protestuje, treba da protestuje. To je sve. Samo iznosim svoje razloge, kao što si ti iznao svoje razloge, zašto ne i na što treba paziti, zašto ja neću lično, ali znam, imam dosta dobrih drugara i prijatelja koji su na protestima. Svaka čast. Znači, ništa neću da kažem, jer kao što znamo svi da ima i tekako razloga za nezadovoljstvo, a isto tako znamo da je u ovoj zemlji ogromna većina naroda patriotskog raspoloženja, proruskog raspoloženja i ne antizapadnog, nego negativno orijentisana prema onome u što se Zapad pretvorio. I da vlast je ozbiljna u odbrani države, one bi se okrenulo toj tihoj većini i niko je ne bi ništa mogao. Znači, vrlo jednostavan postoji recept za sve to. Iako su skoro izgubili poverenja od predsjednika države pa naniže, u ovakvim kriznim trenucima narod obično ume da se homogenizuje oko vlasti pod uslovom da osjeti neki minimum patriotizma ili odbrane nacionalnog interesa. Znači, ti ako se okreneš i obratiš se za podršku i pomoć jasno onih preko 80% ljudi koji je protiv sankcije Rusiji, koji ne želi u Evropsku uniju ako je cena priznanje lažne države Kosovo, jednostavno koje neće ni da čuje za obespravljenje Republike Srpske. Ako se okreneš, to je ogromna većina naroda i to ti je najbolja zaštita. Ako to ne radiš, onda ljudi imaju pravo što protestuju ili što su nezadovoljni i što neće da brane vlast. Jer šta mi to branimo? Šta mi to branimo? O tome se radi. I obranimo džendersku ideologiju, njeno propagiranje u školama. Pošto uništava naš rod, uništava našu porodicu, kulturu, tradiciju. Znači, to ne možemo nikako da prihvatimo i mi smo zato ovde i većina naroda je tu. Moramo da pomenuti to da je veliki kriminal okupljen oko vlasti, oko stranke, da u regionima, u oblastima, ovako u gradovima, ja, pošto imam tako neke kontakte, postoje ogromna bahatost, postoje korumpiranost, postoji u tim strankama ljudi koji, to je katastrofa, koji zloupotrebljavaju, koji su kriminalci, koji su sve sem onoga što treba da budu da predstavljaju narod, i to tako traje godinama i to narod zna, čak i oni njihovi
pristalice stranačke svesni su toga i oni bi da se bore protiv toga, ali ne mogu da se bore. Tako je, tako je. Prema tome, evo, da razjasnimo ukratko to, jer nećemo bežimo ni od jedne teme. Mi smo na kraju rešili da pokrenemo ovo zato što je ovo i naša zemlja i vidimo da je ogromna kriza i da ne može da se sedi iz krštenih ruku, mada mi nikad nismo issedeli iz krštenih ruku, niko od nas pojedinačno. Ali ajde da kažemo ovo, došlo vreme za neku vid okupljanja organizacije, pa ćemo da vidimo. Tako je. Ali evo sada, ajde da, pošto je Ukrajina nešto što se nas tiče i tekako direktno, tako je. I direktno nam se tiče i šta se dešava tamo? Ajde ukratko, svi ljudi znaju da je glavni događaj dana bio dizanje u vazduh brane u Novoj Kahovki, pa ti možeš sad da kažeš sve o tome da ja više ne dužim sa pitanjem. Da, pa prvo ja moram da kažem da je ta Kahovka, da je to tolika brana, znači ogromna, da se to u stvari zove Kahovsko more. I ja sam se u njemu kupao desetine puta, znači često kad putujem za Kijev ili za taj pravac, leti, volao sam tu da svratim, tu ima često može da se pojede neki roštilj, pošto ima tu ljudi koji su može da se lovi riba, znači baš onako, mene to podsjeća na tako jedan divan i miran jedan period kada je ta država bila lepa država, kada je taj narod bio apsolutno adekvatan, normalan, dobar narod kao i mi, ali hoću da kažem o veličini da preko njega prelazi jedan dugačak most preko kog maltene 10 minuta autom idete, to je da bi imali predstavu kolika je to moć, koliko je to veliko. Inače, ta je brana rađena negde u sovjetsko vreme i tada kada su je pravili su je sovjetski inženjeri i ona je bila planirana faktički da može da izdrži sve napade, pa maltene i nuklearni. Mislim, nuklearni sigurno ne, ali u tom smislu da je to bilo rađeno po najvećim standardima i zahtjevima u to sovjetsko vreme i zbog toga je ta brana Kahovska bila, kako bih rekao, jedna od ključnih u ovom sukobu Ukrajine protiv Rusije. I šta se dogodilo? Prvo, hoću da napomenem ljudima, a ti se dobro sećaš, još prošle godine su oni granatirali Kahovku, oni su je granatirali hajmarcima, oni su je granatirali artiljerijom. I sada, ja sam noćas, odnosno jutros kada sam to video, kada sam pročitao, prvo što su Ukrajinci počeli da pošalju informacije, noćas su rašisti, znači to bi u prevodu ruski fašisti, tako oni to kažu, oni skidaju, to je ono držite lopova, sam lopov viče. Tako da oni u stvari su jutros počeli da govore i da šalju sve zapadne medije, da su oni izvršili maltene genocid, da su srušili Kahovku, da su time ugrozili 100.000 ljudi, da su oni nenormalni, da žele da ugroze ceo svet i tako dalje. I naravno gledaš informaciju i sjećaš se, vratio sam film koliko smo puta gledali kako je to granatirano, raketirano raznoradnim načinima i oni nisu uspeli da sluše, ali to ne znači da nisu uspeli da ga naruši. I to se govorilo da je ona narušena, da ima problema i tako dalje, ali opet nadali su se da će to da izdrži. Međutim, oni su noćas očigledno, sad postoje tu tri verzije, ajde da kažem sve tri, da budem objektivan. Prva ta verzija, naravno ukrajinska, da su to Rusi granatirali. Druga verzija je naravno to što kažu Rusi da su to Ukrajinci granatirali. I treća verzija postoji koja je negde čak i potvrđena već da je dan pre toga, odnosno prethodnih dana, ali posebno juče, bilo povećana sa 13 na 17, čini mi se i po metara nivo vode, da je spuštena Dnjepar, da je bio spušten namenski. Dakle, može da bude i četvrta verzija koju sam našao na jednom od tih ukrajinskih kanala, odnosno ruskih isto, gde govore da je postojala verovatoća da su to neki kao čamci, kao glisere na upravljanje mogli da dođu kao tu, koji su imali na sebi čak neku eksploziju i koja je to mogla da uradi i tako dalje. Uglavnom, koja je od ovih verzija najtačnija, ne znam, ali hajde da analiziramo.
šta se dobija, šta se ovim postiže? Što se tiče ukrajinske strane, prvo, znači oni postižu, naravno, medijski, jer time okrivljuju Rusiju da je Rusija izvršila tako jedan nečovečan potez, medijska kampanja se vodi protiv Rusije i danas vidimo Bild, video si danas jedan naslov, kaže Rusi su uništili Kahovku, da bi kroz sat ili dva vremena skinuli taj naslov i samo rekli da je uništena Kahovka, da se pretpostavlja da su to Rusi uradili i tako dalje. Međutim, Scholz javno govori da je Putin to uradio, da su Rusi to uradili. Evo, pušteno je snimak toga i aktuelnostima, ja sam to video i u medijima, znači besramno lažu. U Bildu ne znam ko je uticao da se promeni to, ali evo, Scholz je rekao javno da su to uradili Rusi. Evo, samo toliko o Nemcima. Tako je, bravo, mislim, to je toliki cinizam, neverovatno je, pazi, ljudi koji su tamo, imamo snimke, jer ja sam dobio i već neki objavljeni snimci ljudi koji su bili na licu mesta i tako dalje. Ne mogu oni znati bolje od tih ljudi, međutim, ajde da analiziramo prosto i time ćemo doći do istine. Šta dobija Ukrajina ovim? Rekao sam, dobila je medijski, dobila je time što je sada ceo taj breg koji je bio prva linija ruske odbrane koja je bila napravljena, ona je sada faktički zatopljena. E sad, to su i rovovi, tu je verovatno i tehnika i mnogo što šta. Naravno da je jedna i druga strana verovatno računala na to, ali ti ne možeš da ostaviš to prazno, znači pretpostavljam da ipak nije očekivano na ovaj potez da će sada se izvrši, on je bio izvršen. Dalje, šta dobija Rusija, ako je to Rusija uradila? Dobija da potopi svoje prve linije, zajedno sa oružjem koje tamo ima, dobija da je Krimski kanal sada umanjio vodu, da će Krim u narednih nekoliko mjeseci imati problem sa vodom i da, kako će to da reše, ne znam, ali to je već ozbiljan problem. Dalje, Rusi imaju sada problem jer su u tim mjestima gde je sada poplava, živi između 30 i 50 hiljada ljudi. To znači da Rusi moraju obezbediti evakuaciju, a to znači i hranu, i smještaj, i sve ono što prati kompletnu tu priču. Dalje, Rusi time, Ukrajinci šta još dobijaju? Ukrajinci obezbeđuju taj deo fronta time što je sada ta voda i što neće morati, oni će moći sada taj deo snaga koji su planirali da udare tu, oni će da ga povuku sada na neki drugi deo fronta, a opet sa strane Rusije oni će morati da se zabave civilnim ovim stanovništvom, jer to je i hrana i pomoć i svašta nešto. Sljedeće, dakle, ako vidimo samo ovih nekoliko upoređivanja, apsolutno je jasno da neko ko radi takve stvari radi ako ima korist. Korist u ovom slučaju apsolutno ima Ukrajina, jer ona faktički sada ništa u ovome ne gubi. Rusi imaju sada dodatnu masu problema zbog svega ovog i naravno da delovanje Ruske federacije, mi smo videli do sada da je to uvek bilo, da su to bili vojni objekti i ne postoji prosto ovde objektivna, kako bih rekao, nekakav objektivan pogled zbog čega bi to Rusi uradili. Ono što je još interesantno, recimo, pošto tu je mnogo bilo raznoraznog metala, radioaktivnog čak možda na dnu, znači to ilo koje se sada, i sve to pretvara kasnije u problem ljudima koji tu žive sa vodom, sa ishranom, uopšte sa življenjem u tom regionu i tako dalje. Nažalost, mi smo videli sa tobom i svi su videli da ukrajinska vlast i njihove službe ne prezaju ni od kakvih terorističkih napada. Ja sam govorio ranije i o aktivnostima, još 2014. godine su određeni nacisti čak i u Radi govorili da su spremni da podignu nuklearnu elektranu, jednu, drugu, ili Hmeljnicku ili Zaporošku, neku treću. Znači oni su bili spremni na tu tehnogenu katastrofu, čak i nuklearnu katastrofu, bez obzira što će to da košta najviše ukrajinski narod. Ali su to ljudi koji ne razmišljaju u tom kontekstu o svom narodu, tako da ja sam i sada nedavno govorio da se bojim da je Zaporoška centrala nuklearka u stvari jedna od vodećih i glavnih ciljeva i ne sumnjam da će pokušati nešto tamo da urade. Naravno, sada postoje takođe informacije da postoji opasnost od toga što će sada Zaporoška nuklearna elektrana neće imati dovoljno vode, međutim, čitao sam
specijaliste, eksperte koji kažu da se nas nadbiva iz nekih drugih izvora, da ima dovoljno resursa i tako dalje, ali definitivno taj problem može da postoji. Ono što je još interesantno, recimo, ko zna tu geografiju, ja je dobro znam, tu postoji takozvana Kinburska kosa. To je taj deo gde je ruska vojska, ali koju ukrajinska vojska ako zauzme, to je jedan placdarm koji je jako bitan za osvajanje dalje Hersona. Sad, odnosno, ne samo za Herson, nego tu ako se zauzme ta kosa, otvara se dostup do luke Očakovo. To je ono gde je NATO baza, gde su od njih obučavali i tako dalje. Znači, oni bi došli faktički na ušće Dnjepra i formirali bazu i preuzeli tu luku, koja naravno može poslije da bude namenjena za raznorazne isporuke naoružanja i tako dalje i tako dalje. Ova će se voda verovatno povući za, kako specijalisti kažu, 72 sata ili već za nekoliko sati. Međutim, šta se tu još dešava? Postojaće sada mesta gde je, recimo, iznad njih bio široki Dnjepar. On će da se suzi. To također može da iskoristi ukrajinska vojska, jer ako u onoj varijanti morala da ide preko Dnjepra, u ovoj varijanti to može da bude lakše sa pontonima i tako dalje. Tako da kako god pogledaš, ovo se najviše isplati naravno u Ukrajini. A ako analiziramo njeno delovanje, jasno nam je da su oni i do sada prebegavali raznoraznim terorističkim napadima i tako dalje. U svakom slučaju imamo sada situaciju da, znači, taj narod, ja sam danas imao jednog prijatelja, imam tamo, on kaže da su se već pokupili, da su neki ljudi čak samo uzeli dokumenta, da su poplavljene kuće čak i do krovova i preko krovova. Sama Nova Kahovka je također poplavljena, znači sva ta naselja, gradovi su poplavljeni i sad je pitanje kako će da bude to rešeno dalje. Tako da, eto, to je što se tiče same Kahovke informacija, a kažem, ostaće ovih dana da vidimo šta se dalje tu dešava. Bojim se da je to samo uvod u nešto još opasnije što oni mogu da pripreme. Marija Zaharova je danas podsjetila da je Vasilij Nebenzija, znači ambasador Rusije u Savetu bezbednosti u Ujedinjenim nacijama, još 21. oktobra 2022. godine u pismu generalnom sekretaru UN upozorio na planove kijevskog režima za uništavanje hidroelektrane. Znači, New York Times je u decembru mesecu preneo izjavu jednog ukrajinskog generala da je tako nešto, da je to jedna od opcija dizanju vazduh te elektrane. Znači, oni su imali to kao nešto, znači nije to nikakav sada, znači to pokazuje otiske prstiju, ajde da kažemo njihove, ukrajinske, na zločinu, i da je to bila opcija koja je bila deo njihovih ratnih planova. Znači njima je terorizam očigledno integralni deo vođenja rata. Znači tu, naravno, svako ko zna na kraju krajeva, to je isto, ovo je vrlo skoro analogno onome kad su zapadni mediji, pa i ukrajinski, tvrdili da su Rusi sami digli sopstveni gasovod u vazduh, znači Severni tok. Znači isto, sada Rusi je trebalo da dignu, da poplave deo teritorije koje drže, koja je njihova, koja je sad sastavni deo Ruske federacije, u stvari i da praktično branu na svojoj teritoriji da dignu vazduh i da uz to još, osim poplave, da proizvedu ekološku katastrofu. A o toj ekološkoj katastrofi, to je, mislim, teško shvatiti koje mogu da budu razmere. Kako će to da se odrazi za nizvodno odbrane, koliko tu mina će da plovi rekom. Već plove mine, već ima eksplozija, tako je. Da, i sada, ko to može da radi? To je pakleni um. To je isti um koji je prihvatio da se šalju oružje sa osiromašenim, municije sa osiromašenim uranijom, tako? Znači, istovremeno da pokažemo prstom, koja država? Pri? Da, nije ja. Normalna stvar. Znači, to je ono, ma ne, to ne vredi o njima trošiti reči, znamo
znamo, ali naravno i znamo ove radikalizovane naciste u Ukrajini isto tako, da oni isto razmišljaju po sistemu spaljene zemlje. A ne samo to, nego gledaju na svoj narod kao topovsko meso. To je posebna priča i ovoj njihovoj kontraofanzivi koja je započela, tu ko je pratio, mogu da vidi. Šalju talase ljudi koji su čisto topovsko meso. Znači, to je šta god ti mislio o Ukrajini i kao državi, ne može ti se ne stegne stomak na to. To su ljudi koji su lovili, koji su slali na ratište neki put bez ikakve obuke, sa jasnom svrhom da se oni koriste kao topovsko meso za ispipavanje odbrane protivničke, za privlačenje vatre, kao za pripremu za one kao prave koji su prošli obuku. To je da ti se jednostavno stomak prevrne. Znači sve to imamo, pa evo, da krenemo redom. Ovako, što se tiče kontraofanzive, to je takođe sve u kontekstu ove priče. Kad smo bili nedavno, snimali smo emisiju i gostovali smo, govorili smo o tome i još uvek smo imali sumnju da li je to početo. Tada sećam se kad su najavili pa je nešto se utišalo, u stvari ipak je to bio početak. U čemu je poenta? Poenta je u tome što smo mi svi očekivali, ne svi, nego i ceo svet očekivao da će to da bude nekakav udar, gde će Ukrajinci da krenu sa svim snagama kao NATO i tako dalje i da će se to primijetiti. Međutim, mi smo vidjeli upravo ovim nekim, kako bih rekao, to je kao kad pašče ujeda medveda, znaš, on ga pokušava tamo pa ovamo pašče, kad napadnu pa psi i jedno drugo i tako da, tako i oni. Znači njima je cilj bio da ovde, pošto oni očigledno nemaju snage, svjesni su šta ih čeka, nemaju dovoljno snage niti potencijala da pokrenu takvu jednu kontraofanzivu kao što je ona najavljivana na svim frontovima i zato su oni počeli da udaraju. I onda šta imamo? Sad moramo podeliti te segmente jer to je jako bitno. Imamo znači njihov upad u Belgoradsku oblast, imamo Kursku, imamo znači te pogranične zone. Ono što je bitno, recimo taj grad Šebekino, ja sam bio, to je na samoj granici sa Harkovom, bukvalno peške 15 minuta. A oni su tamo zauzeli, poslali su te takozvane diverzantske grupe koje oni nazivaju da su to tobož ruski partizani. Ne znam da li smo to govorili u našoj emisiji, mislim da nismo, ali ja ću to napomenuti pošto smo govorili činili se o aktualnostima, o kome reč ide, da su to ljudi koji jesu ruskog porekla, bar te vođe koji su bili pokazane i to je namjenski tako strateški urađeno također sa strane Zapada, da se pokaže kako to možda postoji neka snaga unutar Rusije koja je protiv Rusije. Mislim, to treba čovjek da bude lud da poveruje u tako nešto. Ali, kada Zapad pokaže sliku, oni pokazuje, pogledajte, ovaj ima državljanstvo, on je Rus. U stvari, to su, i oni su ranije pokazivali kako oni, Rusi imaju naciste, pa oni nose isto kukaste, krstove i tako. Upravo su to ti ljudi. To su ti ljudi koji su pobjegli iz Rusije i to su ljudi koji su otišli u Ukrajinu i od njih su stvorili te nacističke bataljoni. I to su sada ti nacistički bataljoni koji imaju specijalni zadatak da navodno prave partizanski rat unutar same Rusije, da bi time pokazali nejedinstvo, da bi time pokušali da ruše vlast, da pokažu svjetskim medijima kako postoje Rusi koji se bore. U stvari to su klasični teroristički napadi od ljudi koji su davno već u ukrajinskoj vojsci služe interesima naravno Zapada i kijevskog režima. Oni su počeli šta? Počeli su da ubijaju faktički mirne građane, znači civile, to su sela. Prve žrtve su bili ljudi koji su ratari, znači koji su bili na njivama, koji nemaju nikakve veze. Znači to je teški teroristički napad, ali je njima poenta da se privuče pažnje i da se odvuče pažnje od Bahmuta i od onoga šta se dole dešavalo. A drugo, oni žele time da razvuču rusku vojsku, da bi sada ruska vojska postala neku veliku grupu koja bi na tom kraju uništila te teroriste, ali da bi oslabili neki drugi kraj koji oni spremaju. Dakle, to je što se tiče tog segmenta. Dalje, ovamo imamo oko Artjomovske, odnosno oko Bahmuta. Činjenica je da ne bude sad sve mi tu nešto na rusku stranu navijamo, da postoje problemi. Dakle, oni su izvršili kontraofanzivu, odnosno, evo i čuli smo zvanične izjave Ministarstva odbrane, ali hajde da ja kažem ono što sam ja mogao da čujem sa prijateljima i da ispratim i ukrajinske i ruske medije. O čemu se radi? Sudeći po svemu, oni su na dužini toj
te početka te kontraofanzive, izvršili ozbiljan napad na nekoliko mesta da probiju taj front i Rusi su ih zadržali. Međutim, po mojim informacijama, oni su u Zaporoškom regionu zauzeli jedno mesto, to je malo jedno mesto, ali ima veliki značaj za vojsku u tom nekom taktičkom smislu. Isto tako su oko Artiomovska, odnosno oko Bahmuta su započeli, iako oni naravno već mjesecima pričaju kako oni hvataju prsten tobož Bahmuta, ali je činjenica da su oni okružili, napravili su jedan mali poluprsten i na jednom ili dva mjesta su probili na dužinu par kilometara. To se sada, to ruska vojska uništava, ali hoću da kažem, nešto su oni uspjeli. Sada oni izučavaju gdje su ta slaba mjesta. Oni sada izučavaju, zahvaljujući NATO, oni im šalju satelitske snimke, kako se vojska grupiše, odakle se ona pojavljaju, gdje se krije, gdje su zamaskirani, gdje nisu zamaskirani i tako dalje. I onda šta smo vidjeli? Vidjeli smo ova 3 dana da su to ozbiljni gubici. Ja sam malo pre dobio poruku od jednog prijatelja iz Kijeva koji mi je rekao da je u Dnjepru i u Kijevu i u Lavovu, da su bolnice pune invalida i ranjenika. Da li je to sad od ovog momenta? Ono što je interesantno, vidio sam jednu sliku, stanica, nisam mogao da je prepoznam koja je stanica železnička, gdje stoji cijela kolona ovako hitne pomoći, znači jedno 30-40 automobila, vjerojatno si ti video. Da, a onda u Dnjepropetrovsku sirene, znači hitne pomoći, rade neprestano faktički i to je, naravno, niko ne smije da snimi, niko ne smije da pošalje informaciju, ali očigledno da je veliki broj ranjenih i ubijenih. Ono što govori Ministarstvo odbrane Rusije, oko 3000 i nešto ljudi, ja ne znam da li je to tačno, jer je, vidiš, ruska strana prvi put je priznala da ima gubitak 70 i preko 200 ranjenih, što menja neku stvar. Nije ranije to nikada Ministarstvo odbrane Rusije govorilo, što bi bilo 10:1 ili čak više. Ali svakako neka je 5:1, pa to također nije naivno i nije malo. U svakom slučaju napadi se nastavljaju, oni sada pokušavaju još na 2 fronta da probiju. Šta oni u stvari rade? Oni pokušavaju da probiju gdje je slabo mjesto i da ubace taj klin. I onda bi imali za cilj da odsjeku taj ceo potez dole prema Melitopolju i dalje prema Mariupolju. Da li će to biti moguće, ne znam, ali to je nešto što je ova 2-3 dana ono što se dešava. Da, pa evo imam cifre neke koje su izbačene da su gubici vojske Ukrajine posljednje 3 dana 3715 poginulih, 52 tenka, 207 oklopnih vozila, 134 vozila, 5 aviona i 2 helikoptera. A sa ruske strane 71 poginulo, 210 ranjeno. Znači, to je ogromna nesrazmera u gubicima, ogromna. To je, ajde sad da izračunamo, to je nekih skoro 18:1 ispada razmera poginulih. To je ogromno, ali to je ovo što smo pomenuli malo pre. Znači, uočeno je da se stavljaju talasi ponovo i da u prvim talasima su ljudi koji su očigledno tu dovedeni većinom i na silu i da se čak i ruski vojnici, da ih ima dosta koji su pokušali da se predaju i da ruski vojnici, i da su ima da pucali u leđe, na primer, sa ukrajinskih položaja, jednostavno da su ruski vojnici gledali na nekim bar mestima da ih puste da se predaju. Znači, jednostavno taj odnos prema ljudima, prema zemlji, zar se po tome ne vidi ko je tu u stvari domać? Ko je u stvari stvarna zemlja? Znači, Rusi se ponašaju prema Ukrajini kao da je to njihova zemlja, a ne ovi koji vode Ukrajinu. Po delima, što se kaže, po plodovima ćete ih poznati i tu je sve više nego jasno. Naravno, ono što mi znamo, znajući Zapad će, naravno, već ta izlizana fraza je postala istinita, spremni su da ratuju do posljednjeg Ukrajinca, ali su spremni da ratuju po cenu ekoloških katastrofa. Sad Rusi su rekli da su uhvatili neke diverzante potencijalne i pilote ukrajinske
koji su izviđali nad ruskom teritorijom i da je postojao plan da se detonira prljava bomba i da se gađaju energetska postrojenja. Znači to je strašno. Ali možemo da očekujemo još toga, jer ovi zločinci u Vašingtonu, koji su ovaj rat započeli, za koji su odgovorni, oni nisu spremni da priznaju poraz. Njih ne zanimaju ni ljudske životi, ni zaštita prirode, iako su im puna usta zaštite prirode, i to je ono što je najopasnije. To je ono što je najopasnije. Svemu imamo posla sa ljudima koji ne prezaju ni od čega. Pravo, živa istina. I ovo je jako bitno, to što su oni Fallštaj, odnosno tu bombu što su spremali, to je već bilo govora o tome. Isto tako u Dnjepropetrovskoj je ta fabrika o kojoj ja govorim često, Južmaš, što je najveća fabrika maltene u posavatskom prostoru, gde su proizvodili te rakete najvećeg doma, odnosno S-18, S-20, proizvodili su i S-200 i tako dalje, i sad proizvode, i sad očigledno da tu je, jer je to bio prva, mislim, ili drugi cilj gde je Kidža ruski gađao, a pošto kažem, ja sam tu nedaleko živeo i znam šta se tamo nalazi pod zemljom, naravno oni ne mogu da dođu do toga, ali tamo je raketno gorivo, oni imaju svoj most, specijalni most i tunel preko koga se prevoze rakete i tako dalje. Hoću da kažem da postoji potencijal koji je elementaran za inženjere i za ljude koji rade na toj fabrici, jer ako su to ljudi koji su pravili najčuvenije rakete sovjetske, onda naravno da njima nije nikakav problem da to naprave. Dalje, malo pre sam rekao da tu postoje nacisti, postoje idioti koji su spremni da izazovu tehnogenu katastrofu, koji su to predlagali još pre 7-8 godina, tako da me ništa ne bi iznenadilo da se to dogodi, i pritom, što je najinteresantnije, oni čak ne moraju to u Rusiji da uradi, oni će to čak pre kod sebe da uradi. Pa nema veze koliko će naroda strada i tako dalje, jer oni su bolesni. To su bolesni ljudi, to nije borba za interese svog naroda. Jer zamisli sad, kad su nas bombardovali, da smo mi sad uzeli pa bacili neke bombe ili neki otrov protiv sebe. Baš smo mi veliki rodoljubi, razumeš? Znači, to nema nikakve apsolutno veze. I to je jedna velika opasnost koja postoji. Ja kažem, i ova Zaporovska, i Hmeljinska, i pre će biti da neka tehnogena katastrofa se dogodi nego što će ovaj sukob završiti tek tako. Naravno, to može da se dogodi u nekom određenom momentu kada oni shvate da više nemaju mogućnosti nikakve, i onda će da naprave tako nešto da bi preokrenuli cijelu priču i da bi tu Rusiju uvukli, jer da je ceo svijet okrivi kao nekog zločinca koji je iskoristio to. Šta bi još htio da kažem u ovom momentu? Imaš ili si htio nešto da se nadovežeš? Samo sam htio da kažem da možemo biti skoro sigurni da će to da se desi, jer ova kontraofanziva, oni će sigurno imati neke taktičke uspehe. Jer u Rusiji, za razliku od njih, štede ljude, i Rusi su spremni uvek da se povuku taktički ako treba da bi skratili liniju fronta. Nemaju oni problem sa time. Znaju šta je njima cilj, i znači, ali nemaju Ukrajinci taj potencijal da to održe. I to mora da se završi. Oni znaju to dobro i onda će ići na nešto senzacionalno, neki veliki udar negde. To je najveća opasnost, zato što deo tog njihovog, deo kontraofanzive će biti psihološki rat. Jer ostaje glavni cilj u stvari da se poljulja, da se uzdrma vlast u Moskvi. I između ostalog i ti napadi na Belgorod tome služe, da bi stanovništvo postalo nezadovoljno zato što čak ni teritorija Ruske federacije same od pre ovog rata nije bezbedna i da tu čak upacuju, kao što su iz Ukrajine, kao što su i ti napadi dronovima na rusku teritoriju, uključujući i Moskvu, isto poruke stanovništvu, otprilike vaša vlada ne može da vas zaštiti. Tako da možemo da očekujemo svašta, jer oni vrlo dobro znaju da nemaju oni ako imaju neke lokalne uspehe, da to nema mnogo izgleda da se održi, čak i na srednji rok, jer Rusi jednostavno imaju neograničeni potencijal opet povratka toga i onda još dodatni kontraofanziva da prodru još dalje ka zapadu,
I zato je situacija opasna, upravo. Imamo kockara koji se zaigrao, koji je na gubitku posle godinu i po dana očekivao da bude na velikom dobitku i sad se vadi, što se kaže, a to je najopasnija situacija. Bravo. Apsolutno je tako. Još bi se tu nadovezao da u Rusiji postoji sada određeni problemi gde vidimo izjave Prigožina koji napada i dalje Šojgua, koji traže, eto ja ću da pošaljem tamo svoju vojsku da zaštitim ako vi ne možete. Vidimo takođe izjave Kadirova koji kaže da eto mi smo spremni da to uradimo i da ne bude ono samo da smo mi sad tu advokati Moskve, znači definitivno oni imaju nekih problema. Koji su to problemi? Ti se problemi, koliko ja vidim, svode uglavnom na to da oni smatraju da je Generalštab ili vlast u Moskvi i dalje inertna, da jako sporo i neadekvatno reaguje na sva ta dešavanja i većina naroda, apsolutna većina, čak i političara sa kojima ja razgovaram, isto tako kaže, ali s druge strane imaju neki ljudi, vojna lica, eksperti koji kažu to samo ovako prividno izgleda, jer dublje stvari stoji iza toga i ne može se sve gledati tako površno. I tako da ja ponekad isto sebe uhvatim u tome da ja bih to čini mi se drugačije uradio onako na srpski način. Normalno. Ali više puta sam video da sam pogrešio, da su oni ipak racionalno. Zaboravio sam malo pre ti kažem. Sjećaš se kad je Sorovikin rekao da će da povuče iz Hersona vojsku? Pa čekaj. Gdje su se sekle vene? Sekle su se vene ovde. Tražili su se glave ljudi. Tražili su se glave Gerasimova, Šojgua i tako dalje. Posebno Sorovikina. A gde su danas svi ti komentatori koji su tada pljuvali? Jer pazi, danas, a to sam ja tada govorio, ne zato što sam ja pametan, nešto sam ja vojni strateg, nego zato što imam komunikaciju sa ljudima iz Rusije, iz vrha. Dakle, poenta je u tome da su oni tada, da nisu povukli vojsku. Sada bi, ja ne znam koliko bi hiljada, ako ne desetina ljudi vojske izginulo, jer bi bili potopljeni, bi ostali bez ikakve pozadine, bez podrške, bez naoružanja. Znači, to bi bila katastrofa, ovo bi bilo možda čak i dovoljno da se ovaj sukob završi u korist Ukrajine. Dakle, je li tako? Znači, to je ono što mi ne shvatamo i nismo vidjeli na daljinu. A evo, danas je pokazalo to ispravno. Pa evo, ako se ljudi seče oni poslednjih nekoliko nedelja oslobađanja Bahmuta, Prigožin se žalio na svašta i da će da povuče vojsku odande i da nema više municije. Što se više žali, oni su sve više napredovali. Znači, jednostavno, meni je merilo šta se dešava na terenu. I ja neću da komentarišem čak i ono što su javna prepucavanja. Jer mi ne znamo šta je tu maskirovka. Drugo, u svakom ratu postoje pogrešne procene. Postoje izgubljene lokalne bitke. Postoji iznenadne manifestacije kukavičluka. Znači, jednostavno, to je neminovno. Ne može da se rat posmatra kao utakmica. Ja gledam celinu, a celina govori... Ne pucaju penale. Tako je. A celina govori da je Rusija za godinu i po dana rata poljuljala NATO i pokazala da ima veći vojno-industrijski potencijal od celog NATO za sad, da je tehnološki i bolje stoji nego što stoji NATO. Da, a da je vrlo malo svog vojnog potencijala stvari do sada iskoristila. I da se ne zaboravi, i to ruski zvaničnici napominju, očekuju se novi udari Zapada u Centralnoj Aziji. Znači, Rusija i dalje deluje u Siriji. Znači, ne možeš da posmatraš stvari, samo nije Ukrajina. Sad je ceo svet šahovska tabla. I ti moraš racionalno, ti sa 150 miliona stanovnika, ti ratuješ protiv kolektivnog Zapada. Ti ne možeš samo da gaziš i tako dalje. Mislim da su Rusi i Ukrajinci, oni bi to i uradili. Oni bi možda čak gađali taktičkim nuklearnim bombama i sav Kijev i ne bi ih bio briga.
ali zato smo na strani Rusije, znači ne kritički, nego ovo je i borba za vrednosti, ali jednostavno objektivna situacija je takva da koliko god moćna Rusija izgledala, a jeste, i digla se istorijski vrlo brzo sa patosa bukvalno, gde je bila na kraju Jelcinove vladavine, ipak to je razmera Rusija i kolektivni zapad je nesrazmerna u tom smislu, tako da kad gledam celinu, ovo za sad je fenomenalni su rezultati za ovih godina i po dana, kad se sve sabere i oduzme. Jeste, ja samo hoću da ti kažem da jedan moj prijatelj, političar, neću da govori sad njegovo ime, ali on je javno izrazio, kako da kažem, ne predlog, nego tu neku drugu stranu ovog sukoba, gde je on rekao da smatra da bi trebalo da se ozbiljno, da Kremlj ozbiljno shvati da je ovo ipak rat kompletnog Zapada i NATO-a protiv Rusije. I u tom smislu on je predložio da se izvrši kompletna mobilizacija. Ako ne, da se pošalje na ratište, bar da 3 meseca na pripreme, da se u narednom periodu, u tom periodu, zvanično pripremi vojska i da se objavi faktički rat u Ukrajini i svim saveznicima koji uđu da ju pomažu i da se tada, kaže, sa svim raspoloživim sredstvima i ljudstvom krene i na Kijev i na sve gradove, jednostavno kompletne Ukrajine, i da se, kaže, ta istorija završi u roku od nekoliko mjeseci, ali da se krene sa milionima ljudi i da se jednostavno postave granice tamo gde oni budu smatrali da treba te granice da se postave pod cenu i da se koristi i nuklearno naoružanje u tom smislu ako krenu udari po Rusiji, odnosno po Moskvi i tako dalje. I on kaže da je velika greška, a ja se tu negde slažem sa njim, što sve ovo što sada Zapad radi, a i ti ćeš se složiti sigurno, je zbog toga što su oni shvatili da je Putin legalista i da nikad neće iskoristiti nuklearno naoružanje onako kako bi ga oni iskoristili, preventivno ili na neki drugi način, i da oni zloupotrebljavaju, da on kaže da mi treba njima da damo do znanja upravo suprotno, da smo spremni i da hoćemo. To je sad klizav teren. Meni je jedna od specijalnosti još na studijama bila nuklearna ravnoteža i teorije igara i odvraćanja vezano za nuklearnu ravnotežu, tada između Sovjetskog saveza i SAD, i znam kako to ide, upoznat sam sa materijom. Jednom kad ti upotrebiš nuklearno oružje, čak i taktičko, ti si pokrenuo lanac eskalacije i ti više ne znaš gde to može da se završi. Kaže, nemamo više, ovo je, kaže, jeste ta eskalacija. Mi nemamo, kaže, više, jer šta je sad dalje? Jer mi čekamo, kaže, treba da čekamo da oni krenu na Moskvu, da dođu u Moskvu i tako dalje, razumiješ? Da, u redu, ali evo ovako, ajde da kažemo i ovako. Za sada, Rusija prvo ne igra samo za sebe. Ona ovih godina i po dana je u međuvremenu zajedno sa Kinom gradi arhitekturu novog multipolarnog poretka. BRICS-a, Šangajske organizacije za saradnju i tako dalje. Ona igra bitku na diplomatskom planu. Za Rusiju bi bila katastrofa za ostatak sveta, prema ostatku sveta, ako bi ona bila viđena kao ta koja je jednako voljna da koristi nuklearno oružje kao što su to Amerikanci koji su ga jedini do sad koristili. Znači mora da se razmišlja u tom pravcu, u pravcu neke moći. Znači negativna reklama za Rusiju bi to bila ako bi oni upotrebili taktičko oružje. Pogotovo što se zna da Rusija ima toliko konvencionalnog oružja. Do sad su, znači moglo je, to je jedno od, ajde da kažemo, propagandnih aduta ruskih, kojih nema mnogo, zato što se oni oko toga mnogo ne trude, da su jedino Amerikanci do sad ti koji su koristili nuklearno oružje. I ako bi Rusi to uradili, mnogi bi ih poistovetili onda sa Amerikancima. Ja razumem rezonovanje oni koji neće da koriste taktičko nuklearno oružje. Njegova ideja je da čak ne dođe do upotrebe, nego da se da do znanja da smo spremni i da se krene masovno na Ukrajinu, i on smatra da bi kroz nekoliko dana sve delegacije zapadnih država došli u Moskvu na pregovor.
To je drugo. S tim se slažem, s tim što ovako, čisto sa vojnog stanovišta da, ali tu mora da postoje ozbiljni timovi koji su, ja se nadam, razradili te scenarije. Koliko bi to uticalo na industriju rusku, mimo vojno-industrijskog kompleksa, koliko bi to uticalo na rusku ekonomiju, koja gradi mrežu alternativnih. On kaže da se prevede sve na ratnu ekonomiju, u tome je poenta. Znači, kompletno objavljuje se rat i kreće se. Samo nikome ne garantujemo da nećemo ništa iskoristiti, ali ćemo da krenemo, da to čistimo sve ispred sebe i kao oni će sami da dođu na pregovore. Ne, u redu je to, nego sada je Rusija u ovom ratu, ona je čak, ona i dalje ima trgovinske suficite, znači puni državnu kasu i dalje. Jer tebi potrebno da puniš državnu kasu da i mogu da finansiraš rat, je li tako? Znači, s tog stanovišta nemamo, niko od nas nema van Rusije, van užeg rukovodstva, nema celokupnu sliku situacije. Nego sam samo hteo da dočaram, jer to je nešto što mnogi komentarišu, posebno Rusi, i onda sam samo hteo da prezentujem da postoji takvo mišljenje određenih ljudi koji imaju visoke pozicije političke u Rusiji. A zašto to kažem? Zato što postoji krug ljudi, verovatno i oko Putina i šire, koji na isti način razmišljaju. Ne, sigurno postoje. Pa ja sam navijao 2014. godine da ne izbiju u Odesu. Međutim, u ratu, a pogotovo u sadašnjem ratu, lakše je uzeti teritoriju nego posle držati. Tako je, apsolutno. Znači, da li Rusija ima taj kapacitet sada, Ukrajina je ogromna teritorija. Tako je. Mnogo imaš tu stanovništva koje je neprijateljski nastrojeno prema tebi. A ti da izbiješ na granicu sa Poljskom, ti se onda direktno graničiš sa NATO-om, a od to ti si apsorbovao stanovništvo o kojem moraš da se brineš, je li tako, koje ne znaš kako ti je nastrojeno, onda tu otvaraš sebe za akt unutrašnjeg terorizma, daješ Amerikancima materijal da započnu gerilu, a oni su to imali u planu da urade. Čak je to bio plan i očekivanje da će Rusi da pregaze Ukrajinu, a da će oni da je naprave gerilu kao što su napravili Sovjetskom savezu u Afganistanu i da ih jednostavno crpe i da ih iscrpljuju, a u stvari Rusi sad iscrpljuju Zapad ovog pristupa. Tako da imaš šta da se kažu koristi ovog pristupa. Da, ali ja sam namerno naveo tebe da ti isto objasniš, jer mnogi ljudi postavljaju to pitanje, znaš, jer mi smo kao Srbi onako sve olako razmišljamo. A ti si sada odlično naveo razloge da ljudi razmisle zašto to ne ide baš tako i šta bi to dovelo i zbog čega ljudi igraju šah, a ne pucaju penale, razumeš? Da. I sad, stvari procene, isto tako, u nekom trenutku, ako dođe do toga, moraš da ideš na sve ili ništa. I za to treba da budeš spreman. Koliko vidimo, Ministarstvo odbrane je već povećalo dopunu vojske, znači plan je da se ona poveća znatno, da bude na 1,5 miliona ljudi, vrše se obuke, znači oni imaju to, sigurno to imaju vidio. Opšta mobilizacija, kažem, ratna privreda, ja verujem da postoji neki taj, ajde kažemo, rezervni plan za to, koji je razrađen. U slučaju da se proceni nemamo više, iscrpli smo ovakav pristup, sad mora ovo. Ali, ajde da kažemo ovako, što se mene lično tiče, Putin ima kredita koliko hoće, s obzirom šta je uspeo da uradi sa Rusijom za kratko vreme da je digne ovoliko. Znači, ja krećem od pretpostavke da on zna šta radi. Tako je. I dok ne pokaže suprotno, a rezultati govore za sebe. Tako je. Onda dobro, to smo htjeli da malo damo odgovor kroz ovu našu, jer ovo ipak nije intervju, nego ja i ti razgovaramo, ono što ljude interesuje, što žele da čuju i tako dalje. I to mi se sviđa ovaj način razgovora. Da napomenem još jednu stvar. Znači, u Ukrajini ima jedna, kako se to zove,
transport amonijaka, znači kao što imaš gasni sistem, imaš tako transport amonijaka Toljati Odesa. I taj amonijak je toliko, kako bih ti rekao, bitan kako i za Rusiju, i za Ukrajinu, i za ceo svet, da niko nije do sada smeo da dohvati do njega. Međutim, izgleda da se noćas još o tome ćuti, ali da su Ukrajinci izgleda negde, da li su namjerno, da li je neko od tih komandira, nešto se tu dogodilo i da je taj izgleda transportni sistem povređen. I o tome se ćuti, jer naravno da sam taj amonijak, znaš koliko je štetan, i vjerovatno se između ostalog zbog toga krije gde je on, da li je procureo, da li nije, o čemu se radi, jer on se nalazi, to je gore, to je Kupjansk gdje su ono dogodilo u Harkovskoj oblasti, i to je upravo gubernator Sinjegubov rekao, a juče je komentarisao da se tu nešto dešava na svom kanalu, a onda danas su kod njega došla je služba bezbednosti i počeli su da ga istražuju za tobož krađu humanitarne pomoći i tako dalje i tako dalje. Dakle, nastavlja se cirkus u samoj državi Ukrajini. Ne znam da li smo isto na našem kanalu govorili, ali moram to da napomenem, samo da bi ljudi shvatili kolika je to korupcija unutar sistema, da su sudije uhvatili predsjednik Vrhovnog suda Ukrajine, uhvaćen sa $3 miliona mita. I onda dok su ga oni uhvatili, ta komisija koja je uzela taj novac, uveče kad su došli da prebrojavaju, našli su samo milion. Znači ti 2 miliona su oni koji su ga uhapsili već ukrali i odneli. A što je najinteresantnije, to je sitna lova, ljudi nisu svjesni kolika je to korupcija. Pa ja sam morao da plaćam tamo, neverovatno je to, znači naprave ti problem da ti nešto otmu, da ti nešto oduzmu i ti moraš da daš mnogo para da bi se samo odbranio, ne zato što su oni u pravu, nego jednostavno čim te napao ti moraš da se braniš. I onda oni koriste takozvani rejderski napad. To je ta njihova tehnologija kada oni oduzimaju fabrike, kada dobiju falš, recimo, rešenje nekog sudije i oni uđu, preuzmu i tako dalje. Tako i sada, znači, nastavlja se ta pljačka, ne postoji više činovnik i gubernator u Ukrajini koji nije smenjen, koji nije u krađi, koji nije u korupciji, u kriminalu i tako dalje. Tako da se njima očigledno isplati ova kompletna situacija. Niko od njih naravno ne razmišlja o narodu. Dobijam fotografije kakve automobile voze ovi novi činovnici, to su Rolls Royce-ovi, to su sve najskuplji automobili. Zamisli u momentu kad je deo naroda tamo strada i gladuje, oni kupuju ljubavnicama Mercedes i automobile po $500 miliona, pa čak i imaju neke koje naručuju sa ličnom, da bude lični potpis predsjednika kompanije, recimo Mercedes i tako dalje. Znači, iživljavanje, zašto? Pa zato što im dolaze tolike pare sa zapada i oni jednostavno upotrebljavaju, ne mora da mu radi ekonomika, dovoljno mu je to što dobija sa zapada. I ono što je još interesantno, u Krivom Rogu, odakle naravno i Zelenski, danas je problem sa vodom, jer oni iz Kahovskog vodohranilišta dobijaju vodu i nekoliko rejona imaju ozbiljne probleme i što je najinteresantnije, čuveni Krivoroš Stalj, to je fabrika čuvena koja proizvodi armaturu sa kojoj se ja nekad u sve vreme radio, je zaustavila određene kapacitete i to ozbiljno zaustavila, jer njoj treba voda za hlađenje i tako dalje u tom proizvodnom procesu, tako da će izgleda biti problema i sa isporukom tog metala, odnosno armature koje su oni proizvodili, čini mi se, preko 30 miliona tona na godišnjem nivou. Da, ja mislim da ćemo, ne da mislim, očigledno da ćemo imati mnogo materijala da razgovaramo o tekućim stvarima, što u Ukrajini, što kod nas. Tako da, ajde da ne ispucamo sve večeras. Situacija, što se kaže, fluidna i ovako i onako. I čak i posledice ovoga. Narodu kažemo, svi pod jednu žaku. Apsolutno. I na kraju to je jedini spas i ne možeš da vladaš Srbijom više, a da nemaš takvu misao u glavi. Ne možeš, nećeš moći da vladaš i ništa ti neće koristiti onda što i kukaš o obaveštajnim napadima, o obojnim revolucijama, jer što kaže Njegoš, vuk na ovcu svoje pravo ima. Kad Tirjanin na slaba čovjeka, znači
Ako si ti slab i sebe činiš slabim i ne ideš na ono što ti je snaga, pa ti hoćeš da budeš izložen spoljnim napadima i tu ti niko nije kriv. Znači, ko ignoriše snagu naroda, on će sam da završi, što se kaže, što bi rekao Marks, na đubrištu istorije. Tako da, ali naravno, mi to nećemo samo komentarišemo, jer ovo je i naša država. Tako je, i imamo pravo da se borimo i borit ćemo se. Apsolutno. Znači, nam je dostupan, tako je. Koji možemo da kontrolišemo i da na bilo koji način da pokažemo da smo tu, da bar svojim znanjima, mogućnostima, kontaktima, evo koliko ti daješ intervjua za neke zapadne medije, video si koliko ja dajem za ruske medije, dakle šta je bitno? Bitno je da oni ne dobijaju serviranu informaciju samo iz jednog centra, nego da oni čuju, ti si video ovih nekoliko mojih posljednjih Solovjovog intervjua da sam ja otvorio temu mnogo šire i da su oni bili čak i šokirani. Apsolutno. S tim što se ja trudim, pošto kad govorim za neki, pa nema tu, imam ja jedan zapadni medij koji me zvao, uopšte to je Redacted, koji je jako gledan, ali nije mainstream medij. A ja čak ni tu, u stranom mediju, zapadnom, ja se čuvam da ne budem kritičan prema sopstvenoj vlasti, jer smatram da je to naša unutrašnja stvar i ne treba biti tužibaba nekom spoljnom svetu. Jednostavno, možeš da govoriš o nekim stvarima koje su neka opšta pojava, kao što je delovanje, šta ja znam, Soroša recimo kod nas, kao što oni znaju to isto deluje kod njih, i koji domaći političari tome pomažu, pa čak i vlast, o tome može. Ali u stvari, i ti, evo ja sam danas imao razgovor sa Russia Today, isto. I tema je bila, samo ljudi da znaju koje su teme na zapadu, tema je bila dizanje optužnica u Slovačkoj protiv bivšeg, mislim, predsjednika Vrhovnog suda Slovačke i nekadašnjeg ministra pravde. Samo zato što on javno rekao da su Rusi imali pravo da započnu specijalnu vojnu operaciju 24. februara 2022. godine i da su nacisti pobili 14.000 ljudi od 2014. godine Rusa u Ukrajini i on za to biva krivično gonjen. Znači, jednostavno, to je stanje duha, to je stanje slobode sad u Evropskoj uniji. Slovačka je deo Evropske unije. Znači, i dobro što može za to da se govori na ruskom mediju, a mi još imamo tu privilegiju kao jedna od vrlo retkih država u Evropi gde ruski mediji mogu još da se čuju. Znači, to ima, jer mi onda dobijamo svi mi dobijamo sveobuhvatne informacije koji su drugima u Evropskoj uniji i na zapadu uopšte uskraćeni. Znači, to treba imati u vidu. Jednom rečju, mi nismo opozicija svojoj državi, iako možemo biti opozicija nekom sistemu ili nekim vrednostima, ali smo borci za interese naše države i našeg naroda i zato kažem da mi trebaju da se borimo i da čuvamo naše vrednosti, što kažu svi, pod jednu šajkaču, a ne pod jednu šljivu. Tako je. Ništa, vidimo se uskoro na ovu temu, a i na druge teme. Evo, pozdrav svima koji su gledali, pa se čujemo, vidimo uskoro. Hvala vam svi koji pratite, koji komentarišete, polako sve ima svoje vreme, trudimo se i mi, situacija se vrlo dinamično razvija, ne samo u Srbiji, nego i šire. U svakom slučaju, hvala vam što nas pratite, što delite i dalje informaciju, što više ljudi da sazna, tako ćemo biti jači, imat ćemo naravno i druge ljude koji će da gostuju, koji su prepoznati u narodu kao rodoljubi i u tom smislu živjela Srbija i živjela srpski rod.